Jedan ujutru je, snimamo u pet. U pet. Ovaj. I odlučili smo da kao najpametniji ljudi, pošto je bilo kao da nećemo spavati, a ipak nam se spava, pa smo odlučili da spavamo sad kad nam to najlošija opcija života je sad da legnemo, zato što 4 sata nećemo ustati nikad. Kao škola da A treba snimati u pet. Sad ćemo legnemo u jedan, bit ćemo pospani celo jebeno snimanje. Tako da, odlučili smo da se ubijem. Laku noć. Deset do pet, krećemo polako. Spavali smo brzo, jako malo. Ali, to nas ne sprečava da sad ceo grad jurcamo, ceo dan jurcamo po gradu i snimamo spot. Punio sam baterije, imam dve pune, brate. Snimam ovo, snimim. Šta hoćeš, brate? To je to, brate. Narodnjaci su zakon. Evo nismo u centru. Business must go on. Pet ujutro je, brate. Daj ovo klavijaturu, brate. Gde ste ljudi? Pet ujutro. Mi se, evo, snimamo. Sad ću bude spot ovde, u centru grada. 6 sati je, brate, gde si ukić? Evo, brate, šta imamo? Evo nas, brate, vidio. Šta 30%? Ajmo. Radi se, brate, 200 na sat. Evo ih, brate, naši, ono kao... The real ones. Če uspe skineš pesmu, a? Snimam, brate, naravno. Evo ga, brate, tu nam je letač. Ovaj čovjek mora da pilotira malo danas, brate. Znači, 6 ujutro, on mora pazi da ne udari pticu neku, razumeš? Ali stavi 4K25. Ja sam. Odlično. Momci, idemo. On skida pesmu, brate, to je problem. Ajmo, braćo, ajmo, ozbiljajte se. Spremni! Sad ćemo da letimo, ne puštaj. Kreći! Bili smo tim, bebe ja i ti. Zato mi bebe, kaži gde si ti. U ovom gradu lutam bez tebe ja. Ove noći falit ćeš mi bebe, falit će mi svaki trenutak bez tebe, falit će mi osmeh što me dovodi do ludila. Može! Krećite, ajde! Ajmo! Krećiš se slobodno, krećiš se s mikrofonom, ajmo! Ne možeš stojiš. Kako da se kreće, vrati se? Bili smo tim, bebe ja i ti, zato mi bebe, kaži gde si ti. Šta bi? Šta bi? Falit ćeš mi ove, bebe, gde sreće, nema sam veci, gde si nestala. Drugo sve. Puštaj na telefon, Zdravko. Mislim, tiho, nema, nećemo metati ljudi. Eno ga Stefki tamo, brate. Da neko gleda dron. Gledat ću ja dron. Može da krene, morao da leti. Snima! Pa reći ti sad na telefonu, kada kreći. Pa mi se nekako izgleda. Pustaj pesmu, ajde kreći. Približavaš se, udaljavaš se, sve ono klasično, latiraš od njega. Krenu li da peva? Bravo, samo cepi. Gledaj gore! Gore! Ne vidim. To valio je. Moramo to kivoki da kupimo na sledeći. A bukvalno? 2000 kod kineza. Bukvom 2000 kod kineza. Halo. Gledaj gore u dron. Samo gledaj gore i pevaj gore u dron. Ajde. Na takavim. Kako sam ga rekao. Ovo je sad obustavljanje misije. Sad već idu. Upozorenje za bateriju. Nemam bateriju. Nemam.
pisma. Pa kad ga nađem. E, iza bandere je tamo, kaži. Iza bandere, gde se zašteku? Gde se stepi? Snijaš malo njih. Baš odlično izgleda. Baš odlično izgleda. Jel baš odlično izgleda? Baš odlično izgleda. Dobro. Jako dobro. Malo kasnije reći da to. Jako dobro. Jako dobro. Zdravko, ne snimaš autobus! Lili. Levo ga. Brate, i kad se diskonektovao se dron, razumeš, nema signal. Crko dosta. Crko, brate. Mislim, nije crko, ne signal. Vratila mi se konekcija, samo pustio ga sam da se. A pusti ga home, brate, gledaj se. I on je kliknu home, razumeš. Ovo je nastavio da peva. Evo ga. Brate, znači lik je kliknu home. I dron je odlučio da se vrati nazad. Dron je došao, brate. Dronu se tako svidjelo. Ovde je poleteo, razumeš? Kakav GG je, bote. Eno ga i Stefan, brate. Sad ćemo mi da popričamo o nekim stvarima. Može jedno poletanje, a? Hvali mera. Hvali, hvali, hvali. Oduzimam kontrol normalnice. Oduzim iz kada meri. Stani, dobro je uživo. Može traga se elektriš. Gasi, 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 moram provalim kako funkcija više. Ostani tu, ostani tu, ostani tu! Ostani, ostani! Ostani, gledaj tamo, gledaj tamo! Tamo gledaj! Ka Sheraton! Ka Sheratonu! Jako teško objasniti čovjeku šta treba uraditi. Nismo snimali. Nismo, sigurno nismo snimali. Eto, neprijatna situacija. Ne, sad ga još okružiš jednom 19%. Stoj tu, stoj tu, borovo. Stoj tu! Pevaj! Jebo mamu! Znači, avion pao, znači, u pitku materno. To je to, snimili su spot, idem da ga montiram, brate, za jedno 10 sati se vidimo mamurni u 2 litru sa 6 litara guarane u organizmu i tako to. Da. Ćao, brate. Ćao.